Prijavljeno. Vidite kako je ovde lepo. Došli ste i do reči u emisiji. Hvala. Što da. Nije bio slučaj pre nekoliko dana. Nekako događaj nedelje, utisak nedelje, dajde da tako kažem, je ta emisija Upitnik u utorak. I ajde, videli smo šta smo videli i kako je to zvučalo i kako je izgledalo, ali šta je bilo između? Kako je izgledalo pre i posle emisije? Šta je bilo, kakva je atmosfera bila tokom reklama između vas svih unutra? Pa mogu da vam kažem da nismo komunicirali uopšte. Ja nisam od tih jedno pred kamerama, drugo kad se kamera ugase. Ne, nismo komunicirali osim rečenice gospođe Jovićević, pošto je videla naravno moj revolt u prvom delu emisije, koja mi se obratila, za mene vrlo nenadano, rekavši da ja ni toliko ne bih govorila u toj emisiji, da ona nije ta koja vodi tu emisiju. Tako jeste da rekli nešto na to? Pa šta ja imam da kažem? Mislim, nemam šta da kažem, pa ona je pokazala svojim ponašanjem i u prvom delu emisije kako tretira svoje goste, ali kako da vam kažem... Ali da li ste našli poentu u ovakvom razgovoru? Dakle, da li ste vi srećni zbog toga? Jeste li preneli neku važnu poruku? Naravno da nisam srećni i nisam ushićena. Da li biste išli ponovo bilo bi šašavo, da li biste išli ponovo da vas pozovem? Da se tako osjećam. Za mene je ono što je prilično važno, to, evo i danas pričam o tome, verujem da ste me uglavnom zbog toga i pozvali, je što sam zaključila iz svih reakcije, zaista lavine komentara koje su usledile i u toku emisije i nakon nje, i evo danima kasnije, da ta emisija nikog nije ostavila ravnodušnje. I ja verujem da je to dovoljno bilo u ovom trenutku i u ovim okolnostima. A da li nas je posvađala? Da niko nije ostao ravnodušan i da se nije dogodilo to da posle dva sata zaboravite šta se to veče odvijalo na nacionalnoj javnoj televiziji. Nije ostavila ravnodušnim, ali ako je ideja razgovora da zbliži stavove, da se razmene stavovi, da li nas je ova emisija još više udaljila jedno? Pa ne može da bude cilj emisije da nas zbliži. Cilj razgovora, osim što su nam bile toliko zbližene stolice da Orlić samo što mi nije skočio na mene u jednom trenutku, verujem da je to bio deo scenografije, ali naši stavovi su prosto nepremostivi u ovom trenutku. Mi zato bojkotujemo parlament, mi zato bojkotujemo takozvani dijalog, mi zato bojkotujemo izbore, zato što nema nikakvog pomaka. A biste išli ponovo? Ajde da se vratim na pitanje koje postavljate. Da li biste ponovo otišli da vas pozove? Išla bih, da. Išla bih. Išla bih zato što mislim da koliko god malo da se izborite za to što želite da kažete, i to je nešto ako imate prostor na javnom servisu, jer druga prilika je mnogo ređa i teža da vas ljudi čuju. A šta je čudno? Skupština se bojkotuje upravo zbog ovakve atmosfere u Skupštini, a televizijske emisije nećete da bojkotujete zbog identične atmosfere. Tako je. Pa postoji razlika, znate, zato što u Skupštini Maja Gojković koristi zvonce. Koje ste i vi poneli. Znači ima dva tastera. Jedno je zvonce, a drugi je za isključivanje mikrofona. Meni, gospođa Jovićević, na svu sreću nije mogla da isključi mikrofon. To je bila ključna razlika i povod da se uopšte u tome učestvuje. Dakle, jedino što nije mogla da uradi je da mi isključi mikrofon i to je razlika u odnosu na parlament, a zvonce sam ponela alternativno, pa sam shvatila da moram u jednom trenutku da ga upotrebim, jer očigledno ti ljudi iz Srpske napredne stranke samo reaguju na zvonce.